Biznis klasa projektora znatno se promenila u poslednjih par godina. Neki veći igrači su ispali iz trke, dok su se opet donedavni autsajderi probili na sam vrh. Samsung je uvek bio među najjačima, a njegove inovacije i pristupačne cene održale su njegove projektore na visokoj poziciji. L300 je strogo poslovni model, veoma jednostavnog izgleda i veoma kvalitetne izrade. Komande su naravno na gornjoj ploči i sam projektor je veoma lak za podešavanje i korišćenje. Ovaj model koristi UHP lampu koja u normal modu može da pruži oko 2000 radnih sati, odnosno 2500 ako se koristi štedljiviji Eco mod. Podatak koji je veoma važan prilikom izbora projektora je osvetljenje. L300 tu briljira i poseduje osvetljenje od sjajnih 3000 ANSI lumena, tako da projektor možete koristiti kako u malim kancelarijama, tako i u većim salama za konferencije. Drugi značajan detalj je kontrast koji ovde iznosi standardnih 500:1. Iako je L300 prvenstveno model namenjen poslovnim korisnicima, on se može koristiti i u multimedijalne svrhe. On je opremljen HDMI konektorom, tako da je igranje na next gen konzolama veoma zabavno sa ovim projektorom. Naravno, i filmofili će biti zadovoljni ovim mogućnostima jer nema ničeg lepšeg od gledanja filmova u Full HD-u na velikom platnu i to u udobnosti svog doma. Pored HDMI-a tu je i S-video konektor kao i DVI za koga je potreban poseban adapter. L300 krije još jedan veoma koristan dodatak u vidu dva stereo zvučnika jačine od po 3 W. Samsung će sa L300 definitivno nastaviti uspešan niz u biznis segmentu i krenuti još većim koracima ka vrhu.